Jutros nije bila na treningu rada sa loptom, danas je u popodnevnim časovima ono ponovo bila tu. Kako je bila na treningu? Pa da, jutros što kažeš nije bilo lopte. Odradili smo snagu i neku kao stabilizaciju. Popodne je da se uključio se rad sa loptom. Bilo je fenomenalno, na početku je bilo igra kao neki rukomet, glavomet, što je stvarno bilo zabavno i dosta smo se ismejali, pogotovo što čini mi se da Kanga ne zna s kog šut i to je svima bilo ono najsmješnije. Posle toga smo igrali ševu, našu omiljenu igru koja nam prija bez obzira na stanje i umora. I onda smo prešli na veći teren gdje smo igrali kao neki turnir, 4 ekipe, polufinale i ko prođe dalje igra finale. Moja ekipa je pobedila i to prvu smo dobili 6-2, drugu smo 3-1. Kako je bilo biti deo pobedničke ekipe danas? Pa stvarno fenomenalno, eto na golu smo imali Borjana kao hobotnicu našu, stup odbrane Vujadin Savić, u sredini velemajstor Milijaš i Nena Krstičić. Desno smo imali mladog Luku Ilića i egzekutora u napadu Milena Pavkova, našeg Zlatana Ibrahimovića, i ja sam bio eto tu da pomognem i u napadu i odbrani. Da, tu je bio i Vlada Janković, pomoćni trener, sklop znanja i iskustva. Sutra slede i dve prijateljske utakmice. U svojim prvim okršajima u crno-belom dresu si se odlično pokazao. Šta možemo očekivati sutra? Pa da, za sad stvarno ide dobrim tokom i stvarno sam zadovoljan. Ja mislim da je stručni štab zadovoljan. Pa možemo da očekujemo nastavak, da stvarno ja nastavim kao i cela ekipa da pružamo dobre partije i da se maksimalno spremimo za prvu utakmicu protiv CSKA. Kako se opuštaš posle napornih treninga i mečeva? Pa opuštam se stvarno ovdje, nije toliko naporno, ali opet s druge strane jeste, ovo je kao neki vid vojske, ustanemo, odradimo, odemo na doručak, poslije toga odemo kod fizioterapeuta da nas zagreje, bandažira, odemo na trening, vratimo se odmah tuširanje. Evo ja moram i da sušim kosu, nažalost, tako da pa onda ručak, imamo popodnevni odmor, poslije opet iz početka odemo popremu, pa opet kod fizioterapeuta, drugi trening, večera i eto, uglavnom, naporno je uglavnom uz muziku i eto, čitanje neke knjige ili sa igračima.